Desanka Maksimović, ko hoće da doživi čudo? Ko hoće da doživi čudo, mora imati srce nevino kao mleko. Ne sme biti uobraženko, jer takvu stvoru doživeti čudo je teško. Ko hoće detinju radost da nađe, mora umeti da oprosti onom komu podmeće klopke i zamke, i one će se pretvoriti u kočije, lađe i u sanke. Ko hoće da doživi čudo, mora se radovati kao laste, mora mu biti dato da može i zaplakati obilato i kad do dečaka već odraste. Ko hoće da doživi čuda, mora verovati da ona postoje u svijetu svuda, da pokraj zvezda što ih vidimo i nevidljive zvezde se roje. Mora verovati među glasovima koji dopiru do našeg uha u tiho veče, da ih još isto toliko ima, da i pesma za koju nemamo sluha svaki čas ukraj nas proteče. Ko hoće da doživi čudo, ne sme zgaziti na stazi mrava, ne sme kamenom ptice da tuče, jer od dvoraca gde čudo spava, ta nežna bića čuvaju ključe.